Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Danas je petak, a za mnoge koji ne rade vikendom, to je omiljeni dan u nedelji. Čini se da ima dovoljno vremena za sve, dva čitava dana odmora, a mi ćemo vam dati neke predloge kako da provedete vikend pred nama. Počinje jedan dobar dan, a evo šta smo vam pripremili za danas. A danas ovde sa nama je jedan dobar bend i Filip Pat, njih ćete čuti nešto kasnije. A da najavim prvu našu današnju gošću, ona je ušla u istoriju kada je samo sa 22 godine uspela da osvoji olimpijsku medalju. Dobitnik je i drugih nagrada, umeđu vremenu je postala i mama i započela privatni posao. A sa istim žarom, nakon pauze, vratila se u streljanu i sigurnim koracima ide ka novim pobedama. Sa nama danas strelkinja Ivana Maksimović. Dobar dan i dobro mi došle. Dobar dan, bolje vas našla. Kako si, Ivana? Odlično, malo u haosu, ali dobro. U haosu mi pratimo na Instagramu sve tvoje aktivnosti i vidimo da nije, da je naporno, da ima tu mnogo toga što radiš, je li tako? Tako je. Što smo mi želeli da razgovaramo, ali to ćemo tek sve da razradimo. Ivana, kako je izgledao tvoj put do tih medalja, nagrada? Koja ti je medalja najdraža? Ja sam čula da si ti želela da se baviš tenisom. Dve medalje koje su mi. Ali najveća i najdraža medalja je to što su... U tome dosta moji prijateljica me pozove i kaže, dobro Ivana, moraš ti tako da pričaš, pa stani. Zato što stvarno je dajala osoba... A što, ne slažu posla. Reci mi, koliko ti je bilo teško prvo da doneseš odluku da prekineš svoju karijeru, a onda opet da se vratiš da treniraš i da budeš ponovo aktivna? Da, odluka da prekinem nije ošte bila teška, zato što je cijel taj olimpijski cilj. Ivana, šta je to što sada trenutno, koja su takmičenja pred tobom? Pripremam se, imali smo u avgustu svetsko prvenstvo, nije to baš prošlo kako sam ja očekivala, ali Bože moj. Ivana, mnogo ti hvala. Hvala ti što si donela tako lepu energiju i taj divan osmeh i nadam se da se vidimo tamo pred Pariz negde. Hvala puno na pozivu, a ja... Ne. Zbog nastupa nemaš. Nemam. Nemaš. Srećna si što nastupaš. Da. Dobro, ajmo da vidimo njega šta on kaže, nešto je dizao ruku. Ti si želeo da se javiš nešto da kažeš, jel? Ne. Ne? Nego? Plesali smo... Suli, svi ste pozvani, možete da dođete. Vama hvala što radite tako jednu divnu i lepu stvar za decu. Želim vam mnogo uspeha. Hvala. Gdje je vježbao, prešao direktno u sale i dvorane u kojima pravi koncerte. Sad smo imali zaista svoje fanove koji su volili da slušaju to što mi sviramo. I evo vidiš, 30 godina nakon svega toga, mi smo ove godine u Sarajevu. Ili ste sada u julu, da, tu ste novu pesmu i predstavili. Drago. Da možemo da nekome napravimo tu noć koja će mu zaista ostati negdje onako u sjećanju. Došli, izvolite, ovdje slobodno se smestite udobno. Kako ste? Jeste dobro? Sanja, ajte, molim vas, objasnite vi nama kako to boje govore, šta one govore nama i kako mi da izađemo. Uz vaš podton, tako da mislim da nisu pogrešili. Naprimjer, plava nijansa je niži kontrast. On je prijatniji i za oko. Visok kontrast je dominantan. Preporučujem onima koji, na primjer, treba da vode neki tim, da privuku fokus na sebe. Preporučujem visok kontrast. Znači, oni koji se bave ljudskim resursima, je li tako? Tu sa nas, sa mnom su danas ovde i moje koleginice. Ja ću pozvati Olgu Slepčević da nam se pridruži. Olga, dobar dan. Kako starimo? Dakle, šta se menja? Dakle, kako starimo, mi obično idemo ka tamnim bojama. Da li grešimo? Sad nam sedi, generalno naš izgled postaje svetliji. Samim tim treba da biramo i deo palete koji je svetliji kako bi sve bilo u harmoniji. Hvala. Poštovanje, Katarina, kako ste? Kusam drvo jako dobro, ali pošto sam već videla na uzori. Neretko, pogotovo na društvenoj mreži TikTok, jako često promovišu antivrednosti, nešto što nije u skladu sa našim ni porodičnim vrlinama ni vrednostima od alkohola, droge, bahate vode, dece. Kako da iskoriste sve benefite virtualnog prostora na pravi način? Kako da osnažimo roditelje da pričaju u sopstvenom domu kako da bezbedno deca budu na internetu, da ih upozorimo prosto na opasnosti? Mi moramo da se bavimo zapravo objašnjavanjem da li ovako